u moje vreme prosvetni radnici su se maksimalno poštovali, uvažavali, a videli smo onaj primer nastavnica u Trsteniku, šta zapravo učenici rade i nekako se činilo da je nastavnica potpuno nemoćna u datoj situaciji i ono što je možda bilo krajnje poražavajuće, to je da nastavnica u tom trenutku nije prijavila nasilje, već tek onda kada je snimak bio objavljen na internetu. To nama novinarima pokazuje da izgleda ni prosvetni radnici nemaju dovoljno poverenja u sam sistem, da ih sistem može zaštititi. Dakle, kako zapravo to promeniti, da deca veruju, da poštuju nastavnike, ali na kraju krajeva smatram i da ova država mnogo više treba da poštuje i da ceni nastavnike, jer nastavnici, učitelji, to je nešto najvrednije, jer i Ivana je jednom prilikom rekla da je veoma važan mentor u životu. Ako vas neko od 7. razreda u pravom pravcu usmeri, onda ćete biti dobar čovek. E sad, šta je to pozitivno roditeljstvo? Veoma često se u medijima sada govori o pozitivnom roditeljstvu, na koji način treba razgovarati sa detetom i tako dalje. Kakva je vaša percepcija? Koliko se roditelji danas bave svojom decom ili se sve zasniva na onom da li si jeo i šta je bilo u školi i doviđenja? Pa generalno, kad se govori o pozitivnom roditeljstvu, naravno postoje univerzalne definicije i to je širok pojam. Iz bilo, da kažem, lične perspektive i perspektive institucije, svako će reći neki svoj stav ili na osnovu nekog ličnog profesionalnog iskustva. Pozitivno roditeljstvo po definiciji jeste ono roditeljstvo koje kaže kako i na koji način postavljaš granice svom detetu, odnosno na koji način i u kojoj meri provodiš vreme sa svojim detetom. Kažu kvalitetno ili kvantitet vremena. Pa postoje mame, ajde generalizujem naravno, ili očevi koji provode vreme sa detetom 5 ili 4 sata u istoj prostoriji tako što detetu kaže nemoj telefon, a onda drži svoj telefon u rukama. I ja često kažem i roditeljima u školi u kojoj radim i generalno radionicama sa mamama, tatama, dete uči tako što gleda u vas. I nekad nije važno, pogotovo, zavisi u kom su uzrastu deca, naravno, govorim sad konkretno o osnovnoj školi, šta mu kažete. Pitanje je koliko ima kapacitet, koliko ima koncentracije i volju da vas čuje. Ali dete pamti tako što će da vas pogleda i ako mu pričate primjera radi o prevenciji, ne znam, alkohola, odnosno bolesti, zavisnosti i tako dalje, a vi ste model za identifikaciju svom detetu. Kad kažem vi, mislim na roditelje, naravno i u učiteljima i u nastavnicima deca vide neki model za ponašanje, za identifikaciju, svojim ponašanjem ćete najbolje pokazati kako da dete reaguje. Otuda ću da se nadovežem i na vršnjačko nasilje, upravo to kako roditelji reaguju u kancelariju kad dođu kod nas, kad dođu da prijave ili na poziv škole dođu da porazgovaraju o svojoj deci. Tačno vidite, verujem i koleginice koje su sa mnom, naročito u Centru za socijalni rad, kako će reagovati kod kuće, odnosno kako reaguje na nasilje. Ako po automatizmu povisi ton, naravno, svakom roditelj je pristrasno biće i svoju decu volimo najviše na svetu. I apsolutno nije baš lako pretrpjeti kritiku od psihologa škole, kritiku, savet, kako god da čujete, znate, vaše dete je učestvovalo u nekom obliku vršnjačkog nasilja. Bilo je da je žrtva, bilo je da je, da kažem, dete koje vrši nasilje ili pasivni posmatrač da nije reagovao, nije pomogao drugaru. Ali način na koji u tom momentu reaguje, način kako razgovara sa detetom, govori o tome i kakav je njegov način viđenja nasilja, odnosno kako rešavaju problem. Svakako, ja bih se nadovezala na temu vršnjačko nasilje, kažu. Imam utisak da, naravno, i mediji zaista u velikoj meri doprinose i ti neki neformalni razgovori među nama, prosvetnim radnicima, među učenicima, koliko se priča o tome, imam utisak i piše više ga je, odnosno eksponiranije je, vidljivije, nije sve nasilje. I to je jako važno da se definiše šta je nasilje. Ako postoji svesna namera, ako postoji ciljana namera da nekog povredimo, uvredimo fizički ili kako god, ako to izvesno vremen traje, to je svakako psihološko nasilje, verbalno, digitalno i tako dalje,
to možemo podvesti pod vršnjačko nasilje i naravno timovi u školi, bit će verovatno i pitanje, da ne dužimo na ovom prvom pitanju, procenjuju da li je to prvi ili treći nivo nasilja i u skladu sa tim reaguju. Ali nije, da kažem, baš svaka čarka dečija odmah da se podigne na visok nivo, drugi, treći, da reagujemo. Svakako treba da reagujemo i da su čarke, ali prevencija je ključ uspeha, na tome treba raditi od samog početka školovanja. Zbog čega danas deca manje poštuju profesore i nastavnike nego što je to bio slučaj pre 10, 15, pre 20 godina? To je jako teško pitanje, ali generalno smatram dok i ovako prosto u neposrednom nekom neformalnom razgovoru izgubili smo poverenje u institucije. I verujem da odnos koji je pre 10 godina, a i mnogo više bio prema nastavniku, prema učitelju, kao što rekao ste, posle roditelja učitelj je guru, učitelj je mentor, učitelj je psihološka figura i najčešće prva psihološka pomoć tom detetu. Zaista škola je bitan socijalni faktor za razvoj svakog deteta, pogotovo za decu koje rastu u nepotpunim, nefunkcionalnim, disfunkcionalnim porodicama. Autoritet nastavnika je nekada bio na pijedestalu i kada kažu neka ti tata ili mama dođu u školu, zna se šta će da se dogodi, odnosno verovali smo učiteljima, verovali smo roditeljima, odnos poverenja nije bio upitan. Danas je to drugačije, ja ne bih samo da kažem akcentovala učitelje, to je generalno sa institucijama i tu zaista treba malo drugačije sve institucije da se pozabave time, ali to ima veze i sa pozitivnim roditeljstvom, jer današnje, generalizujem naravno roditeljstvo, kažu, to je plišana pedagogija. To je prezaštitnički odnos gde ne damo da bukvalno neko naše dete pogleda ispod oka. I svako od nas ko je roditelj, a i ko radi u školi ili u nekoj drugoj instituciji, treba da se zapita kada ga učitelj ili nastavnik pozove, verujte da ima razlog za tako nešto. I kada kažemo, kritikujemo, po znacima navoda tu decu, sigurno da treba malo da smanjimo pristrasnost iz ugla roditelja, sad govorim, jer verovatno deca se ponašaju drugačije u različitim socijalnim kontekstima. Sasvim drugačije u porodici, sasvim drugačije sa nastavnicima, sasvim drugačije sa vršnjacima, imaju višestruke uloge i onaj poriv, ne, to nije moje dete, ili da li je moguće da to moje dete uradilo, povredilo, napisalo, i tekako je moguće. Treba malo i smanjiti ta prevelika očekivanja od sopstvene dece i nekako biti, ukoliko je moguće, racionalan i realan. Šta dete može realno i šta može da postigne u skladu sa svojim kapacitetima. Neko od direktora je rekao jednom prilikom kao da ima manji problem sa decom u školi, a veći problem zapravo sa roditeljima. U smislu da su roditelji ili previše zahtevni ili recimo negiraju da je njihovo dete nešto učinilo u školi. Da li ste i vi imali takve informacije od strane direktora, pošto dolazite iz školske uprave? Da, ali nekako to je razumljivo. Ovo što kaže Anita, svaki roditelj svojim očima gleda svoje dete i tu postoji doza pristrasnosti, subjektivnosti. Zato je mnogo važno da se ovo poverenje izgradi s jedne i s druge strane. Da roditelj da poverenje nastavniku jer je on stručnjak na svom terenu. A takođe i nastavnik da čuje roditelje, jer roditelj ima najviše informacije o tome kako se to dete ponaša i šta se s njim dešava van školskog okruženja. Ali s druge strane, škola nije izolovana jedinica, neka kapsula koja egzistira mimo okruženja. Mi imamo situaciju takvu u širem društvenom kontekstu gde se to preliva i na školu. Imamo nešto drugačiji sistem vrednosti u odnosu na prethodni period. Pa i ti roditelji, kada dođu u školu sa takvom idejom šta je vredno i čemu treba težiti, onda tu dolazi do nerazumevanja. I apropo ovoga da upravo je Anita da je mnogo važno uočiti da li postoji namera da se nekome načini zlo. To je nešto par excellence na čemu treba raditi. Ali se dešava i to da deca nemaju svest o tome da nešto što čine može da bude i tekako povređujuće za drugu stranu. Naročito
sada kada su aktuelne digitalno nasilje. I ono što se bez fizičkog kontakta može da desi kao nasilje preko tih digitalnih tehnologija, što onaj ko to vrši doživljava kao dobru šalu, može da deluje pogubno čak do tih granica da imamo pokušaje samoubistava kod dece. Zbog te socijalne izolacije, zbog targetiranja, zbog naročito u tom razvojnom periodu. To su jako osetljive teme. Tako šta nam je činiti? Mnogo se mora raditi sa decom, a i sa roditeljima na osvešćivanju. Šta je to sve nasilje? Iako mislimo da svi znamo. Ja ću samo ovako da citiram deo razgovora s jednim direktorom, kad smo ga pitali da li ima nasilja u vašoj školi. Kaže ne. Kod nas u školi nema nasilja. Ali ako mislite na ono što vi podrazumevate pod nasiljem, te dečije čarke, a toga ima. Tako da moramo da postignemo tu saglasnost. Šta jeste zapravo nasilje? Iako mislimo da svi znamo to.